Ovaj potpis označio je nastavak uspešne saradnje gradske opštine Obrenovac i Beogradskog centra dečijih letovališta i odmarališta, u kojima će i tokom proleća i predstojećeg leta besplatno boraviti obrenovačka deca. Ugovor su potpisali direktor sportsko-kulturnog centra, predsednik opštine i direktorka odmarališta. Posebno smo ponosni što smo partneri u ovoj akciji opštini Obrenovac, gde se prepoznaje velika briga za decu pre svega. I mi ćemo naravno dati sve od sebe da naša ustanova pomogne da se cela akcija sprovede na pravi način. I naravno pre svega pozivamo i druge društveno odgovorne činioce iz Beograda, ali naravno i iz Srbije i druge opštine da se priključe i da prepoznaju ideju opštine Obrenovac koja je zaista pre svega za dobrobit naše dece. Potpisan ugovor podrazumeva odlazak novih 2000 obrenovačkih mališana na klimatski oporavak. U prvoj turi će ići sa deca iz Skele, iz Grabovca, iz osnovne škole Jefimija. Kao i prošli put, apsolutno svaki put će biti plaćeni i vaspitači, odnosno nastavnici koji su sa njima, s obzirom na to da je nama jako bitno da sa animatorima koji su ispred centra dečijih letovališta oni zajedno brinu o toj našoj deci. Mislim da je besplatni odlazak na letovanje i besplatni odlazak na uskršnje praznike nešto što je bila obaveza gradske opštine Obrenovac i nešto što se nikada neće zaustaviti. Obrenovačkoj deci pridružit će se 36 mališana sa Kosova i Metohije, odnosno iz opština Osojane i Prilužje. To su naše bratske opštine sa kojima smo potpisali ugovor o bratimljenju. Nedavno, verovatno, naša javnost zna sve o tome i odlučili smo se da i na ovaj način pokažemo neku plemenitost, neku humanost, da podržimo taj naš živalj dole. Za njih će to, verujem, jako puno značiti i oni će sada krajem, znači aprila, za Uskrs zajedno sa našom decom ići u Mitrovac na Tari na 7 dana. Mi ćemo platiti sve. Kao i tokom zimskog odmora, decu očekuje niz edukativnih radionica, sportskih i zabavnih aktivnosti. Naši, da kažem, mali sugrađani i učenici osnovnih škola od 1. do 4. razreda će ići na ekokampove i ekoškole, to jest i na jednu vrstu rekreacije u trajanju od 7 dana i iskreno velika mi je čast da sam deo toga zajedno sa našom opštinom i sa Centrom dečijih letovališta. Prvi odlazak na prolećni odmor zakazan je za 26. april.